Pozdrav svima ljudi, vratio sam se posle dugo vremena. Danas ćemo igrati stiskvan tenis, kao što vidite po ovom naslovu. Evo ga moj lik, zove se Luka Games, neću danas njega koristiti, nego ćemo ići na play i igrat ćemo ovo, pošto ovo je sve za ovo. Pošto je ostalo sve zaključeno. Shot World Turn. Quad Game. To nećemo, nego idemo ovdje. Sad ćemo se boriti protiv Chip Kitchlander. Tako se vada zove. Igramo na beton. Znači moj lik je Djokovic. Djokovic. Kao što vidite. I auto. Odavno nisam igrao igricu, evo kao što vidite on vodi u gemovima. Zvinite ako malo koči ili laguje. Takva igrica. Sad ćemo da mu dođemo na mrežu, slice. Pa ćemo ovamo slice. Onda ćemo duboki slice i ne može uopšte to da nam vrati. Sad, ajde vratit ćemo mu odmah slice, da ne može da ga stine. On servira i sad će 100% sad ću ja da mu je nabijem. Auto, dobro je. Break point. Point za mene. Ako mu uzme poen, uzet ću mu break. I to je to, napravio je duplu grešku. Ići ćemo u stranu da mu serviramo. Debil. Ne. Fuck. E tako, dobro je. Kakav udarac iz ugla. Započet ćemo za neki dan i Minecraft preživljavanje. Da vas obavestim. Dobra. Ne, fuck, mrnuo sam se. Sad ćemo u stranu od servira. Ne, zašto sad koči? Kako me nervira kad počne da krešuje. Ne! Dobro. Zašto mi se to pojavilo? Sačekajte sekundu. Vratili smo se. Bio je naš lik na servi. Jao, svaka mu čast na lik. Svaka mu čast. Malo se nerviram. Jak lik. Evo Djokovic greši samo. A kad ću ja da serviram? Evo je ti slice. Evo još jedan. Dobro. Sada ćemo mi. Kakav servis. Dobra. Nije mogo to da vratim. Inače, posjetite kanal IronJT. Za sad, on je tek danas počeo. I zbog toga, subscribe-ujte se na njegov kanal, lajkujte mu video. Naravno, bacite subscriber, to veliko crveno dugme. Veliko crveno dugme. I udarite jedan veliki, veliki, veliki like. Okej, dobra lopta, polako se izvlačimo. Jer ako nam uzme jedan poen. Ne, i to je kraj. Fak. A kako me to izluđuje?
Evo, ovo će biti dugačka bitka. Ljudi, pošto mobizem mi nešto ne dozvoljava predugo da snimam, ova video će biti oko 5-6 minuta. 6, pošto evo ga 5 minuta već traje. Posjetite kanal Igoldex. Out. Čaj sad bila moja mama ušla. Uzme punjač za laptop. Inače neću biti tu možda 10 dana narednog mjeseca, ne ovog koji sledi, nego narednog, jer idem na more, neće izlaziti klipovi, mislim možda i snimam kad, dok sam na more, a možda i ne snimam, ko zna. Ajde, pogrešio još jedan put. Okej. Ne možeš to da stigneš. Budalo, budalo. Prednost. Breakpoint za mene. Ne. Azanina, ne, honina. Ama, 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 just don't say. Rećemo sa... Slice service. Iii, vidi ga ti njega. Ništa ljudi, završit ću ovu epizodu ovdje jer nemam više živci. Ovaj me nervira, telefon nešto laguje. To, vidimo se u narednom klipu. Pozdrav!